Jedina žena koja je prva na listi za predstojeće lokalne izbore. U politici je od rane mladosti i preživjela je promjene baš kao i stranka u kojoj je započela svoje političko delovanje. Ne čujemo je često oči u oči, uglavnom preko konferencija za novinare. Jelena Spirić. I da krenemo u skladu sa najavom. Dobroveče, gospođice Spirić. Dobroveče, Nataša. Dobroveče, Dragane. Ja moram odmah startati da vas pitam, kako je to da vaše koaliciji živjeti slobodno? U ovom trenutku jedino smetaju novinari u Leskovcu, kada imamo sa druge strane činjenicu da vaši lideri čak kada dođe ovde u naš grad kažu da slobodnih medija možda u Srbiji i nema. Često smo imali prilike da budemo prozivani, pa čak od vaših koalicijnih partnera i saboraca na izbornoj listi, čak i Nataša i ja, zbog načina recimo na koji smo vodili intervju sa gospodinom Goranom Cvetanovićem, mada ne znam ako neko to zna bolje, nek slobodno pokuša. I morat ću, evo, mislim, ja Nataša se stalno dogovaramo veoma precizno oko toga šta ćemo pitati. Ovo Nataša ne zna da ću da vas pitam, a pitaću vas, tačnije konstatovaću, da u vreme kada je Slobodan Kocić Bojta bio gradonačelnik, Nataša kao urednica medija u kome sam i ja radio, je trpila nevjerovatne pritiske od strane tog istog Slobodana Kocića, koji je skoro svakodnevno zahtevao da se meni da otkaz. Naravno, to se nikada nije desilo, ali zar se ne ponavlja tako nešto, evo i sad u izbornoj kampanji, ponovo od ljudi kojima ste vi nekada pripadali i smatramo da je to ista grupacija ljudi. Da. Šta onda možemo da očekujemo ako mi novinari, ako dođete na vlast jednog dana? Dobro, sad ovako bilo je malo opširnije, pa ću ajde gledati da ga onako nekako razdelim na dve celine, s obzirom da nekako ja vidim da su tu bila dva pitanja. Prvi što se tiče, pretpostavljam, televizije Leskovac. Da. I gospodina Kocića, ja sam bila u Demokratskoj stranci, ušla sam u Demokratsku stranku sa 24 godine, bila sam aktivista i da, bila sam predsjednica omladine i bila sam pre svega birano lice na izborima, dakle bila sam odbornik, ali nisam bila imenovana, znači nisam bila postavljena na bilo kakvu funkciju, tako da nisam imala ni odgovornost za vršenje vlasti. Da, vršenje vlasti, kako nisam? Ne, nisam vršila vlast. Ako ste bili odbornik, znači bili ste vlast. Tako je, da, ali to su bile neke protokolarne odluke. Ipak su odluke i odluke koje su pripremane, donosilo ih je gradsko veće i tim gradonačelnika, kako se zove, gradonačelnika Kocića u to vreme. Tu je, moram da kažem, da je participirala i vlast i participirala i Srpska, socijalistička partija Srbije. Jelena, sad ste nam skroz poremetili kontakt emisije. Ne, ali ja već se nadovežim, pa ću... Sada, nakon ovoga što ste rekli, onda je nekako potpuno besmisleno što se svi skupa borite za ove lokalne izbore. Šta ćete dobiti kad uđete u parlament kao odbornička grupa i sami kažete da ne vršite tada vlast? Da, ne upravljate. Se, da, onda se to znači, to znači da odbornici u skupštini samo dižu ruke, ne razmišljaju svojom glavom. Ne, ne mogu da ja konkretno preuzmem odgovornost za Slobodana Kocića. Prvo i ne znam, stvarno nisam bila upućena, ukoliko tako kažete da ste imali pritiske, evo mogu da vam poverujem, ali ipak nisam Slobodan Kocić koji bi mogao da mogu da odgovaram u njegovo ime i da kažem razloge zašto je do toga došlo. Naravno da osuđujemo svaki vid nasilja, evo i ja kao bivši član Demokratske stranke, to osuđujem, da je to stvarno katastrofalno, na kraju krajeva ja znam. Osuđujete nasilje kao bivši član Demokratske stranke, a na neki način se vrši pritisak i danas. Doći ću i do toga. Što se tiče Demokratske stranke i što se tiče Slobodana Kocića, znači to je neki period koji se dešavao pre negde sigurno 10-12 godina i pretpostavljam da veću odgovornost ima Slobodan Kocić i da ste u to vreme i vi kao novinari mogli da pitate njega. Sada je malo posle 10-12 godina, možda malo bez veze pitati mene za tako nešto. Znate zašto vas pitam? Zato što se to od pre 10 godina ponavlja i danas. To se ponavlja i danas, ali mi 10 godina ne trpite presiju od strane Demokratske stranke, zato što ta Demokratska stranka, to je s tobom... Od nekoga sa kim ste vi bili u vlasti?
Zato sam vas to pitao. Da, eto, Demokratska stranka u ovom trenutku i Demokratska stranka sa kojom smo mi u koaliciji na listi Živeti slobodno, u toj demokratskoj stranci ne postoji više ni jedan funkcioner koji je vršio vlast do 2012. godine. Kao što ni ja nisam vršila vlast konkretno, znači nisam bila izvršna vlast. Evo, ponovujući pitanje. Da li vam lično smeta izveštavanje novinara ulaska? Ne. Ne, to sam i vama više puta rekla da smatram i uvek hvalim, znači po celoj Srbiji i po svim gradovima hvalim leskovačke novinare kako su objektivni. Vi sami znate da ja nikada nikog od vas nisam pozvala, nisam bilo šta zamerila u pisanju, u radu, čak i ako su možda neke stvari bile, ajde da kažem, polutačno, da li ste me konsultovali, ukoliko me niste konsultovali oko nekih stvari zarad provere, nikada vas nisam ni pozvala ni ništa, uvek sarađujem sa vama stvarno jako dobro i ono, vratit ću se na početak, to sam ti rekla u nekom intervju i pre par godina, da stvarno je Leskovac jedan od gradova sa najvećim brojem medija i portala i kako se zove i televizija koje radite nesmetano i da prenosite, ja sam sigurna da malte ne svaku konferenciju opozicije, na tome vam se zahvaljujem u ime opozicije. Zašto onda bežite od konferencije za novinare, a evo novu emisiju ste baš lako pristali? Da. Nije da bežimo od konferencije za novinare, mislim da smo u jednom neformalnom razgovoru o tome i pričali. Ja sam osoba koja radi u državnom preduzeću, imam određeni broj dana godišnjeg odmora i ne mogu davati konferencije u radno vreme poput nekih članova Srpske napredne stranke i članova koji su na vlasti, već za svako svoje političko angažovanje i pojavljivanje moram uzeti dan od godišnjeg odmora i to je određeni dan, tako da sam ja, evo, kao što danas nisam radila, neću raditi ni sutra, tako da sam te neke dane, mislim, evo, bukvalno čuvala za izbornu kampanju, zato što mislim da je to sada potrebnije nego što je bilo pre, na primer, mesec, dva, tri, tako da sam se trudila da se glas Stranke slobode i pravde i glas opozicije čuje na svaki mogući način, bilo da su to videoklipovi, to ste već ispratili, ili da su to saopštenja. Dobro, pošto smo raščistili ove stvari, da krenemo i sa aktualnim temama, vi ste na listi Srbije protiv nasilja parlamentarno i najbolje kotirani kandidat za narodnog poslanika. E sada, ono o čemu se priča po čarši, ja to volim tako da kažem, u stvari to su ljudi koji su upućeni u političko dešavanja, tvrde da je ovo zapravo cilj, pa pitaću vas da li vam je cilj zapravo da budete samo narodni poslanik, a ne da vam nije glavni cilj to što ste nosilac liste ovde u Leskovcu i da vas više zanima ta parlamentarna od lokalne politike. Ja, kao što i sami znate, u lokalnoj politici sam 20 godina. Ja mislim da sad punim neko punoletstvo od 18, kako sam i medijski ovako eksponirana, tako da se svo ovo vreme bavim lokalnom politikom, kao što vidite i u tokom ove izborne kampanje bavim se takođe lokalnim izborima, tako da ne razdvajam uopšte borbu niti za lokal, niti za parlament. Naravno, da radim i parlamentarnu listu, da sam na listi Srbije protiv nasilja, ali sam takođe, eto, kao što vidite, prva na listi, liste Živeti slobodno, Marinika Tepić, Zdravko Ponoš, i slažem se da moramo da se bavimo i republikom, zato što ono što kažu, riba smrdi od glave, i ukoliko ne smenimo, ne dođe do promene Srpske napredne stranke na nivou cele Srbije, da nam džaba pobeda neka u Leskovcu. I naravno da će moja, i vidite i sami, da svakodnevno radim kampanju leskovačku i da se borim za Leskovac, na kraju to se vidi i po svim saopštenjima, možda ne konferencijama, da Leskovac bude slobodan i da jednostavno Leskovčani mi čujemo po gradu i to me malo, ajde da kažem, ne nervira, ali na neki način i da što se po Leskovcu priča i po drugim gradovima, ma dobro, prvo da padne Beograd, pa ćemo posle lako će pasti svi gradovi po Srbiji. To ne smemo da dozvolimo i bukvalno svaki opozicioner i svaki čovek koji jednostavno ne veruje Srpskoj naprednoj stranci ili misli različito mora izaći na izbore, zato što ti Beograđani neće sigurno sutra da ni neće ovde doći izaći na izbore i smeniti ovu vlast, nego će to morati građani Leskovca i Kruševca i Vranja. Da li i vi kao i vaše kolege sa drugih opozicionih listi, da kažem, da se žargonski izrazim, pucate na mesto gradonačelnika? Ne. Ne zato što bi do sada već to bilo objavljeno. Ja sam samo, kao što i znate, prva na listi, prva sam među svima nama jednakima na listi Živeti slobodno, Marinika Tepić, Zdravko Ponoš, ima puno kvalitetnih ljudi koji bi mogli da budu kandidati za gradonačelnika, to jest koji bi mogli da budu gradonačelnici, što u principu nije da mi ih omalovažavam sve ove ostale kandidate, ali u ovom trenutku nije teško biti bolji od Gorana Cvetanovića. E, i recimo sada da
dođe do tog trenutka da opozicija u Leskovcu uspe da nekako formira vlast u lokalnom parlamentu. Koga ćete vi podržati? Koga, da navedemo nekoliko imena, baš bi mi to bilo interesantno. Koga bi vi podržali na mesto, za mesto gradonačelnika kao predlog? Sve ovo zbog one leskovačke mućkalice Natašinog termina o tome da su se svi udružili nekako da dobiju ove izbore i da zasednu u fotelje na vlasti s jednim ciljem da se skloni Goran Cvetanović, Srpska napredna stranka, iako su svi ideološki potpuno različiti. Pitanje znači koga bi voljela da vidim? Da. Voljela bi da vidim čoveka koji bi se borio za ljude. Ko je to? Ne, to ponovo kažem, malo je onako drugačije, zato se pravi i predizborne koalicije i postizborne koalicije. Tako smo se nekako i grupisali i mislim da što je Dragan rekao, da je dobro što u ovom izbornom ciklusu imamo bukvalno za svakog čoveka, da ne postoji ono jedan, neki čovek koji bi rekao, nemam za koga da glasam u opoziciji, zato što smo stvarno toliko različiti, ima koliko već pet opozicionih lista, da jednostavno ljudi nemaju opravdanje. Znači, sami sebe pravduju ako kažu nemam za koga da glasam, ja morat ću da glasam za vlast. Ovoga puta smo im dali onako široku lepezu. S jedne strane imaju i kandidate za gradonačelnike koji su ovako personalno se istakli. S druge strane, evo imamo i listu poput naše koji nekako propagira neki tim. Tako da u svakom slučaju... Ko će biti predlog sa vaše liste da bude gradonačelnik? Sa naše liste to ćemo sve vidjeti nakon izbora. Po meni, po mom ličnom mišljenju, je nekako dobro da vidimo koja grupacija dobije najbolji broj glasa. Glasova, samim tim u toj nekoj grupaciji bi trebalo da se izabere i neki gradonačelnik imajući u vidu da je ta grupacija dobila najveće poverenje građana. Tako da ćemo to videti nakon izbora i nakon kada sve te stranke i sve te koalicije sednu za sto. Evo, pitaću vas onda konkretno, da li ste spremni da pravite koaliciju sa Aleksandrom Đurovićem? Nakon ovih izbora? Da. Priča se da svi zajedno radite na tome da padne Goran Cvetanović. To sad ja ne znam da li Đurović radi. Priča se, evo kažem. Priča se, ok, to je onda njegovo, ne mogu da govorim u ime gospodina Đurovića da li radi, ali vidim već na terenu da ovako radi jedni protiv drugih, sigurno zbog toga što to smo videli u prethodnom izbornom ciklusu, da je SPS dobio, to jest povećao svoj broj glasova na konto Srpske napredne stranke, tako da sad vidimo i po selima da je negde najveći klinč između SPS-a i SNS-a. Nisam vas to pitao. Utvrđujem da su ljuti ovako, ljuti rivali. A što se tiče konkretno SPS-a, to se isto tako malo je drugačija priča ovde na lokalu u odnosu na Republiku. Znate li dobro zašto vas ja to pitam? Što se tiče Republike... Pitao sam vas za lokal i znate dobro zbog čega vas to pitam, zbog istorije nestalne koju ste imali sa pojedinim ljudima koji su bliski Aleksandru Đuroviću, bilo je tu i pretnji, bilo medijsko propucavanje i tako dalje, straha što bi se reklo sa neke strane, i zbog toga vas pitam da li ste sada spremni da recimo ako dođe do toga da razgovarate o tome da zajedno preuzmete vlast, da li ste spremni da sa tim istim ljudima preuzmete vlast u Leskovcu? Ja lično ne mogu da govorim u ime svoje koalicije, ne mogu da govorim u ime, kako se zove, Stranke slobode i pravde. U svakom slučaju ćemo nakon izbora sesti da uzmemo da razgovaramo. Ali Jelena, ja se izvinjavam, od svih sagovornika smo insistirali na konkretnim odgovorima. Ne možete da kažete ko bi ispred vaše koalicije bio kandidat za gradonačelnika, ne možete da kažete koga biste podržali, ne možete da kažete da li biste sa SPS-om, a šta možda kažete u ovom intervju? Da. Odgovaram, seli bismo za sto. Seli bi, evo, ja i razgovarala sam sa mnogim ljudima. Mislite da je to malo demagoški, da je to vreme te demagogije glasačima preko glave? Pa ne, nije demagoški, ajde, evo, na kraju krajeva... Ljudi su željni da čuju konkretne stvari, prosto im je svega. Na kraju krajeva sve što kažem, ispunim ili nešto kažem ili ne, ili zaobilazim, tako da da. Evo sad javno kažem, posle izbora, ako postoji neka mogućnost, da, ja ću sesti, evo i lično sa Aleksandrom Đurovićem ili ko već bude vodio, tad možda neću voditi Aleksandra. Ko mi bliži, Nenad Zdravković ili Aleksandar Rangelov? To pravo da vam kažem ne po mogu sad... Po svojim političkim stavovima, naravno. Po političkim stavovima ne bih mogla da ih razdvojim, iskreno. Dobro, da ajmo onda ovako. Vaš opozicioni rad je, ne može da se ospori. Govorili ste i u vreme kada su mnogi ćutali, jer prosto nije bilo vreme predizborne kampanje. I svako vaše oglašavanje se je, naravno, iz vaše pozicije zasnivalo na
na pričanju o stranci koja je na vlasti. Dobro. Šta je to što u ovom trenutku možete da ponudite kao alternativu? Ili bolje rečeno, da li mislite da je sada vreme da se isprave sve greške koje su se radile kroz rad Demokratske stranke dok je ona bila na vlasti? A vi njen deo, naravno. Da, da, da. Ponovo moram da napomenem da nisam bila deo izvršne vlasti. Ne, ali ne možete okay. bežati od toga. Naravno, vi ste bili odbornik Demokratske stranke. Tako je. I priznali ste sada indirektno, ja se izvinjavam da ste samo tamo dizali dva prsta za ono što je neka bude, okej, okay, neka bude. Neka bude tako. Ovo, što ste, pitali ste me, znači šta nešto može da se promeni? Da. Tako je. Da. I spomenuli ste Demokratsku stranku i zaostavštinu Demokratske stranke. Da. Tako da moram da podsjetim i vas, mislim na kraju krajeva i naše gledaoce, da je Demokratska stranka vršila vlast samo negde oko 3 godine, možda 4. A da svo ovo vreme od 90-ih do evo 2023. godine Goran Cvetanović vrši vlast, da je bio u opoziciji samo negde 3-4 godine, možda i manje, čini mi se 2,5, zato što je sve vreme čak je bio i poslanik. Tako, ako si priča o nekom lošem stanju i u Srbiji, pogotovo u Leskovcu, zato što on ovde najduže, čak i duže od svojih radikalskih prijatelja po Srbiji, za to se ne može okriviti Demokratska stranka, zato što je ona u tom nekom kratkom periodu pokušavala da nešto ispravi. Ok, Jelena, ali u tom kratkom periodu je najviše privatizovano fabrika, najviše ljudi ostalo bez posla i u toj oblasti. Ne možemo reći da je ostalo i najviše državnih službenika. Sećate se one uredbe o smanjenju... Jeste, racionalizacije. Skoro sam pričao s jednim prijateljem, jako zanimljiva rečenica i mislim da je istinita. Neću glasiti ni za SNS, ali neću glasiti ni za one koji su nekada bili u Demokratskoj stranci, jer sam u to vreme živao najgore. Ako se sećaš, tako mi kaže, u to vreme si bio srećen ako nađeš posao na trafici. Dobro. Znate, to jesu neko... Da. Okej, nemam nekako priliku da završim pitanje. Ovo, što se tiče racionalizacije, u racionalizaciji je ostalo bez posla negde oko 300 ljudi, što je mnogo manje broj nego konkretno, samo ću se vratiti na džinci koji je sada ostalo bez posla 1000 ljudi. Što se tiče racionalizacije, morala je biti izvršena racionalizacija zato što je državni aparat, to jest lokalni aparat, bio toliko partijski prepunjen prethodnom vlašću. I ponovo kažem, nakon 12 godina vlasti Demokratske stranke i evo lokalnih izbora u ovom trenutku, malo je iluzorno vraćati se 12 godina unazad i pričati samo... Mi danas živimo 2023. Ne živimo 2012. Tako je, ali vi vrlo često pominjete džinsi i 1000 radnika u džinsiju. Dobro. A šta je sa još 12 ili koliko fabrika, koliko je samo u onoj industrijskoj zoni i u svakoj po 1000 radnika. Dobro. Zatvoreno nakon 2000 godine. Da, okay. O tome, na kraju krajeva imate ove i sagovornike ili ste imali sagovornike koji su bili direktno uključeni. Vaša stranka je bila najdirektnija vlast. Ljudi koji su vršili, znači vlast, bili u izvršnoj vlasti. Na kraju, ne znam da li ste pitali Aleksandra Đurovića, on je bio mnogo... Biće vlast na kruci. Mnogo involviraniji u vlast Demokratske stranke, tako da mislim da onako malo je možda i nepristojno pitati mene i prebacivati meni neke greške. Vi ste bili odbornik, mislim, ja sam bila koliko odbornik, god vi želili da od toga pobegne. Ja sam bila odbornik, okay, evo, ali ne mogu pobeći ni svi oni ljudi u Srpskoj naprednoj stranci koji sada vrše vlast 12 godina, zato što su ti ljudi iz Demokratske stranke koji su odgovorni za takvo vršenje vlasti trenutno u Srpskoj naprednoj stranci. Tako da takve ljude i te ljude, oni trebaju sesti ovde pred vas i pričati šta su radili i zašto su radili tokom vršenja vlasti Demokratske stranke. U ovom trenutku u Demokratskoj stranci... Znači, možemo konkretno sa imenima. Konkretne imena, Saša Pešić, takozvani Belan, Dalibor Tričković koji je visoko kotiran, bio je načelnik financija. Ima tu još puno, ne mogu sad, ajde, u ovom trenutku, ja mislim da je to dovoljno, da su to dve ključne funkcije, mislim da je direktor direkcije, oni su se isto menjali, bili su na vlasti i u vreme Demokratske stranke i u vreme zdravstveni centar, tako da je, mislim, stvarno, bukvalno u ovom trenutku, u Demokratskoj stranci i poslednjih 12 godina, svi ti ljudi o kojima vi pričate, oni su 2012. godine, znači možda posle jedno 6 meseci, samo prešli u Srpsku naprednu stranu.
To se odnosi i na Sinišu Malog, pričate o privatizaciji zdravlja i ovoga i onoga, to se odnosi i na Vesića i na Jelenu Trivan i na mnoge neke ljude. Pa to znači da ste vi tada imali pogrešne kadrove? Da. Da, i to se neće ponoviti. A vi ste bili predsjednica Omladine demokratske stranke u to vreme. Da li donekle osjećate i vi odgovornost za to što je 20.000 ljudi manje u ovom gradu u poslednjih 10 godina? U poslednjih 10 godina ne osjećam odgovornost zato što je taj popis od pre 10 godina. Znači, svi ti ljudi su pobegli, ne u vreme demokratske stranke, nego kada su ti neki ljudi koji su očigledno možda bili kontrolisani dok su bili ovamo ili su jednostavno preuzeli... Samo dve godine pre toga ste bila predsednica Omladine demokratske stranke. Šta ste vi uradili lično da Omladina u Leskovcu bude bolje u tom trenutku? Šta? Drago mi je za to pitanje. Drago mi je. Drago mi je pre svega demokratska... Nemojte da govorite, ponovo će neko biće reći... Da je, tako je, tako je, tako je, tako je. Ne, vidit će se ovdje da ste profesionalni pre svega. Ovo, što se tiče demokratske stranke i demokratske omladine, to je ono, kažem, drago mi je to pitanje, zato što mi sad imamo Srpsku naprednu stranku koja vodi grad 12 godina, koja se hvali omladinom. Međutim, ta omladina, Srpska napredna stranka kao najveća politička stranka, oni pričaju da ne znam nija koliko članova imaju, oni nemaju omladinu. Znači, nemaju omladinu. Jeste vi čuli, Srpska napredna stranka? Ne, nemaju telo unutar stranačko koje se zove omladina, koje ima svoju samostalnost, koje piše svoj program, koje ima svoju politiku, koje ima neke akcije. Jeste li vi u demokratskoj stranci, barem eto u tom segmentu, tako imali je neku samostalnost da nešto uradite? Tako je, baš tako. I u to vreme... I šta mogu da vam zaista uradite? Sada ću krenuti, ti si, mislim, i bio učesnik, bio si ovako mlađi. Omladina demokratske stranke je... A mi sam bio učesnik demokratske stranke? Da, razgraničavam to, ali si radio prilog i bio si u medijima. Klub demokratske omladine demokratske stranke je konkretno donirala ćebad ovom, kako se zove, odeljenju pedijatrije, mislim, tu negde uvek pred Novu godinu, je dovodila klovnove isto tako na pedijatriju, je ovim, kako se zove, porodilištima takođe u ćebadima, na jedno 5-6 škola je zarad podizanja informatičke pismenosti po selima. Ne znam, to je, sećam se, igrište, to su bila stvarno onako, da kažem, brdsko-planinska sela je nosila kompjutere. Ta deca su prvi put videla kompjuter, mi smo im objašnjavali. Znači, ta demokratska omladina je izdala dve knjige, finansirala i izdala dve knjige mladih pesnica koje su bile, ja mislim, iz gimnazije. I to isto je demokratska omladina se najviše spočitavao kafić na... Da. Sadašnjem sajmu. Da. I gruvanje u tom kafiću. Da. Gruvanje, tako je. To sad, ono, kako to da kažem, bukvalno, ovo sad što sam nabrojala, znači to nisu dešavanja koje su bile u kafiću Gruv. Što se tiče Gruva, Gruv je nevladina organizacija, to jest grupa građana, nevladina organizacija koja je bila formirana Progressive South, u kojoj su naravno i omladinci demokratske stranke učestvovali u svim tim akcijama. Taj u tom Gruvu, eto konkretno kada sam rekla za štampanje te dve knjige, u tom Gruvu su organizovane, znači, večeri i organizovane su i promocije. Svakog 1. decembra su određene tribine povodom borbe protiv HIV-a, protiv SIDA, tako je, gde su po jedno 5 lekara, pedagoga pričala sa mladim ljudima. Tu je organizovana modna revija jedne dizajnerke, tu su mladi demo bendovi nastupali. Mi toga danas u Leskovcu nemamo. Mi nemamo sadržaj za mlade. Na kraju, taj Gruv je toliko prozivan od strane, eto, kažete... I sada da pomenu u komentarima, a prišći ćemo nešto malo kasnije. Da, u komentarima konkretno današnji direktor Narodnog pozorišta je takođe imao svoju predstavu, ja, Aleksa, u tom Gruvu. E, i samo da se vratim, samo kratko, na ono, pričali smo malo pre šta je sve bilo u vreme demokratske stranke i da sada živimo, da se ne vraćamo više na to, da živimo u 2023. godini. Pa evo, mogu li građani verovati da će ovog puta biti nešto drugačije i da će 2024. godina, ako vi dođete na vlast, biti drugačija od one 2001. i 2002. Da, sigurno da hoće. Da, mogu da nam veruju.
mogu da nam veruju. Demokratska stranka je bila ovako velika, velika stranka, mogu da kažem i mašinerija u tako velikim organizacijama, naravno, da ima i dobrih i loših strana, dobrih i loših stvari, da tu dođe sigurno, mislim, u takvoj mašineriji na kraju kao što je Srpska napredna stranka, samo što je ona onako većinski tu, jedino kada si loš ti tu nekako prosperiraš, ali Demokratska stranka se od toga iščistila, kao da su i sve ove stranke koje su na kraju krajeva proizašle iz Demokratske stranke, ljudi koji su tada bili i dalje i danas ostali na tom nekom opozicionom putu su nakon tog vršenja vlasti su izvukli pouke. Kao što sam izvukla i ja, tada sam bila jako mlada, da, bila sam odbornica, nekih stvari sigurno nisam bila ni svesna, nisam ni znala, zato i kažem danas i savjetujem mladim ljudima da kad ulaze u politiku da budu onako malo obazrivi kada gledam kako se zove, mlade ljude koji rade u kabinetu koji je gradonačelnika, da će ih to možda koštiti, zašto to već nisu dizanje ruku, to su neke mnogo kompleksnije, ozbiljnije stvari zbog kojih možda mogu i krivično odgovarati. Ako se Demokratska stranka tako iščistila, zašto ste onda vi otišli iz nje? Da, ja nisam otišla iz Demokratske stranke, već sam samo prešla u stranku u kojoj su bili ljudi iz Demokratske stranke. Znači, gradski odbor Leskovac, ja konkretno sam poznavala Dragana Đilasa i Dragan Đilas je bio veliki prijatelj gradskog odbora Demokratske stranke Leskovac. Tako da svi kada čujem i po komentarima i gospodin Cvetanović je kao na fazonu eto, Đilas se šeta po gradu, zašto nešto bolje da je uzeo da uradi nešto za Leskovac. A zašto se tajno šetao po gradu? Kako? Zašto je bio tajno tu u Leskovcu? Pa ne znam kako je bio tajno ako je obišao jedno pet kafića, ako je to ali tajno. Ali je to prosto nevjerovatno da niste obavestili medije. Zato što smo imali slučaj da ne znam šta je bilo pre toga, neko je bio od gostiju iz Beograda, da vi sigurno niste imali u tom trenutku vremena i jednostavno niko od medija. Ali nije na vama da procenjujete. Ok, jest. Jest. Dobro, ali to je ono s početka ove priče. Ipak vi ne želite taj direktni kontakt sa medijima. Dobro, sada je trenutno izborna kampanja. Dragan Đilas je predsjednik stranke Slobode i Pravde. I svaka stranka koristi prisustvo svog lidera. Ne, pazite, upravo, vi morate da razgraničite, morate da razgraničite i onaj stranički deo i onaj partijski deo. U Leskovac dolazi vam i Aleksandar Vučić i Glišić i ne znam ja ovaj, onaj, pa nikad nije pitao zašto, nikom nije pitao zašto dolazi tajno. Dragan Đilas došao je ovde da popriča sa svojim članovima o kampanji, koje oni probleme imaju. A baš na ulici da priča sa članovima o kampanji. Pričao na ulici, mi smo ovdje imali sastanak. Ali dobro, ajmo da imali smo sastanak. Ne moram samo da se vratim na pitanje kada već ovako dođemo do nabacivanja. Šta je Dragan Đilas na optužbu Gorana Cvetanovića, šta je Dragan Đilas uradio za Leskovac. Dragan Đilas, i zato kažem, prešla sam u onu stranku zašto je Demokratska stranka da napravim neku novu snagu, to jest da se priključim nekoj novoj stranci koja će možda dati neki novi impuls jednoj političkoj sceni, što je tako i bilo, savršeno sarađujem sa Demokratskom strankom i svi mi. Taj Dragan Đilas je bio u Leskovcu i radio od 2004. godine. Ja sam bila konkretno akter kada je sa Narodnom kancelarijom obilazila, neki to i znaju, sa Narodnom kancelarijom predsjednika Republike Srbije obilazio sigurno negdje 20-ak sela. Radio je na tome da škole isto tako u brdsko-planinskim područjima dobiju toalet. Što naš gradonačelnik, kao gradonačelnik Leskovca, na primjer, tu neku oruglicu, kao poput Dragana Đilasa, nije ni obišao. Da. Znači, taj Dragan Đilas je zaslužan za nadvožnjak. Taj Dragan Đilas je kao, ponovo kažem, u tom trenutku predsjednik Narodne kancelarije, nakon toga kao ministar za NIP i nakon toga kao gradonačelnik Beograda, iako nije imao obavezu, pomagao grad Leskovac, dok to ne rade oni koji vode ovaj grad. Samo na trenutak moram da vas vratim. Prosto mi je privuklo pažnju. Rekli ste, želili smo neki novi impuls sa novom strankom. Da. Šta znači konkretno? A šta znači nova stranka sa starim ljudima? To su ljudi kojima ja, kako se zove, kojima ja verujem. Ja verujem, bila sam u Demokratskoj stranci, vi sami znate, kada bukvalno Demokratska stranka, branila sam Demokratsku stranku više i ljude koje ste spominjali više nego što su oni branili sami sebe. Zato što kada sam negde, radim to do kraja i to ste valjda isto tako primetili. Ovamo se pojavila neka stranka i neki ljudi kojima ja stvarno verujem, koje poštujem kao menadžere i koji ja poštujem i znam da nisu, da su više menadžeri i znam da će uraditi to što kažu. Sa koliko ljudi iz Demokratske stranke onda, dobro, sa kojima ste tada zajedno vršili vlast u Leskovcu, zapravo ne razgovarate danas? Pa sad ne razgovaram, nemam kontakt.
sa malim brojem ljudi imam kontakt. Hvala. A da li ste se videli sa Borisom Tadićem kada je bio u Lasku Cukranitelju? Da, videla sam se na trgu. Jeste, vraćala sam se sa posla i išla sam na, kako se zove, dolazila do stranki, da, videla sam se sa Borisom Tadićem, ali u principu nije ne da bi pozdravila Borisa Tadića, nego sam tu videla i neke ljude iz Leskovce i iz Niša koje nisam dugo videla, ali da, pozdravila sam se sa Borisom Tadićem. Mi ste razmenili par večernice, sam rekao nešto. U principu, Da se vratimo mi na izbore, da. Da li je tačno da ste imali najviše poteškoća oko skupljenja potpisa za lokalnu listu i da ste tražili pomoć od drugih političara za prikupljenje istih? Ne. Ne, nismo imali problema sa prikupljanjem potpisa. Radili smo to, da, nekoliko dana, zato što smo imali objektivnih problema kako da nađemo i kako da uklopimo beležnike. Znači, neki su mogli da daju jednu knjigu na 2 sata, pa su mogli neko drugi na 3 sata, pa neko, i onda je to malo teško bilo, teško. Uklapali smo, pa smo onda uklapali da to radimo, ajde, imajući vidu da svi ljudi rade. I da sad ne može svako da ovde bude po ceo dan i da mi tako te, 2 sata, pa 3 sata, pa ovamo, pa i malo tamo, malo ovamo. Tako da je to možda potrelo nekoliko dana, ali ne, nismo imali problema i prikupili smo te potpise. Ovo što govorite za druge stranke, to stvarno ne znam, mislim, to se nije desilo. Kako ste onda dozvolili sebi, evo danas ste imali i konferenciju za novinare na tu temu, sa tolikim političkim iskustvom, ne samo vašim, nego, eto recimo, i Saše Stojanovića iz Demokratske, znači članova vaše koalicije, sa tolikim političkim iskustvom ste dozvolili sebi da ne predate listu za biračke odbore, za lokalne izbore, u zakonom predviđenom roku. Da. O tome smo danas držali konferenciju. Mi smo se svo, sigurno ste možda ovdje i videli, tu je dosta primjeraka zakona. Vodili smo se zakonom i zakon kaže da 15 dana pre dana izbora se podnose birački odbori i mi smo taj biračke te spiskove, te kontrolore za lokalnu listu. Tu moram da naglasim, zato što sam već čula neke spinove da sad mi sad nemamo kontrolore. Imate 300 kontrolora. Tako, ispred, znači stav. I stalnog sastava i proširenog sastava, znači to je veliki broj ljudi. Što se tiče konkretno ovoga, tako da smo jednostavno daj predamo ovo, predamo ono, znamo koji su nam zakonski rokovi, to su nam potvrdili i advokati ovde u Leskovcu. Što se toga konkretno tiče, ponovo ponavljam se, ali danas sam i rekla, pratili smo zakon zato što rokovnici Rika ih može da kaže i neki dan pre toga, neki dan nakon toga. Jelena, ja sam se malo raspitivala posle današnje vaše konferencije, da, spremajući se za ovu emisiju. Rokovnici RIK-a, odnosno GIK-a, su usaglašeni sa zakonom o lokalnim izborima i rokovnici su jednaki na nivou cele Srbije, znači i u ostalim gradovima u Srbiji su apsolutno identični rokovi kao što su rokovi i u Leskovcu i zakon zaista predviđa 15 dana. Ali dan izbora se, ne može se računati dan izbora, to je objašnjenje. Tako je, mi smo i u objašnjenju i izbornoj komisiji i sada objašnjenju višem sudu, to su nam, ponovo kažem, podučili pravnici, da se i ovakvi neki rokovi da se upotrebljavaju, sad ja citiram, kada su u pitanju parnični postupci, zakon o parničnom postupku, upravnom postupku i da se to u principu odnosi na različite procese kada se računa tih 15 dana. I da nije tako, 15. dan, 2. decembar je 15. dan. Znači, tamo je tačno navedeno, evo i mi da krenemo da uzmemo, da brojimo. Ali čekajte, tu odluku, ne možemo, mislim, ok, da brojimo na prstima, nećemo se time baviti. Pa možda je tako lakše da bi se došlo do zaključka. Nećemo se time baviti, ali ispoštovali ste te rokove kada je u pitanju parlamentarna lista. Da. U svim gradovima u Srbiji i u opštinama gde se sprovode izbori, stranke su poštovale te rokove i niko nije došao u situaciju u kojoj ste vi došli. Šta se to desilo? Dobro, evo, jedinstveni smo. Desalo se konkretno da... Barem ste po nečemu jedinstveni, je to po tom zakašnjenju. Malo da se ovako... Dobro. Hoćete li tužiti GIK? To je moje konkretno pitanje. Hoćete li zaista tužiti? Da, mi smo do sada svo ovo vreme, znači odmah nakon odbijanja našeg spiska kontrolora, smo dali pritužbu na odbijanje GIK-u. GIK je to razmatrao i GIK je juče doneo
potvrdio, znači, svoju odluku o neblagovremenosti. Tako smo mi već danas Višem sudu, zato što je to naredna neka instanca, Višem sudu podneli, znači, naš prigovor na GIK. Kad očekujete odgovor? Kratki su to rokovi, mislim da to ide neki 48. upravni... Da, tako da će brzo biti. U svakom slučaju, mislim, namera je, pitate me zašto smo jedne jesmo, jedne nismo. Da. Zato što smo stvarno imali, bukvalno smo hteli, mislim, mogli smo da ih predamo i dan pre toga, međutim smo imali veliki broj vraćanja. To su bile, u startu smo predali jednu listu, pa ide drugu, pa onako treću, pa je tu bilo, sad treba ovo, sad treba ono. Mislim, stvarno je tu bilo gomila konkretno i kod predavanja, na primer, liste za kandidate za odbornike. Kao što kažete, prvi slučaj u Srbiji. Isto tako je bio prvi slučaj u Srbiji, koliko vidim sa svojim kolegama iz Srbije, da smo za nosioce listi, znači vi imate i ostale svuda po Srbiji, jedino je nama traženo da Marinika Tepić i Zdravko Ponoš konkretno moraju da odu, iako je saglasnost bila pisana i u originalu, da su ti ljudi morali da odu kod notara u svom gradu i da je overe i da nam onda original pošalju. Tako, ako ćemo već o jedinstvenosti, da jesmo. Kada smo već kod liste, ja ću vas vama direktno pitati. Rekao sam se... Ovo govori da, ja se izvinjavam, Dragane, ali prosto da ovu priču završimo. I sve ovo nas sada navodi na to da vi smatrate da se to radilo sve s nekom namerom. U principu, naš, sad je razlog ovog, da kažem, nejedinstva, različitih kolona koji su izašli na izbore, je bio da mi imamo što više kontrolora. Znači da mi imamo što više kontrolora, evo samim tim mi vidimo da će nama, uslovno rečeno, najverovatnije pasti veliki broj kontrolora, 200-300 koliko god, i da mi u toj meri nećemo uspeti u tolikoj meri da ispratimo izborni proces što odgovara samo Srpskoj naprednoj stranci i ovoj vlasti. A to nam je bila ideja. I naravno da će svako pokušati od strane vlasti da uzme da nas u tome spreči. I tu mi je sada malo čudno, s obzirom da u Gradskoj izbornoj komisiji sede i članovi i opozicionih stranaka, a odluka je jednoglasno donešena. Ne, nije jednoglasno donešena. Inače, mi članove lokalne izborne komisije imamo od pre 2-3 dana, člana Republičke izborne komisije imamo, ja mislim, od danas. Nije jednoglasno donešena. Počinili ste da je tako rečeno na konferenciji za novinare? Ne, ja sam čitala, mislim da sam čitala, mogu vam i dostaviti, da su bila 3 glasa protiv i da su 2 člana bila uzdržana. Je li vam stvarno okej to što se kao četvrti na listi nalazi Vladimir Šiškin, čovjek u kome se pisalo dosta u medijima, i to pre svega u Crnoj hronici, nažalost, i onaj poslednji slučaj da je on na neki način osumnjičen za organizovanje ilegalnog klađenja, i samo nemojte da kažete onako demagoški kao Aleksandar Rangelov, pa dobro dok se ne dokaže suprotno, ne možemo da pričamo o tome na takav način, jer je on, stiče se utisak, zaista narušio integritet vaše liste i onim letošnjim, a i jesenješnjim dešavanjima. Neću upotrebiti reči Aleksandra Rangelova, ali koliko sam ja upoznata, a jesam, da optužnica uopšte nije podignuta. Da sad, šta se to sve desilo? Desilo. Čula sam da je neko u principu bilo vezano za klađenje. Mm-hmm. Jel tako? Ta neka afera. Po meni, iskreno, ukoliko je Vladimir Šiškin odgovoran zbog neke vrste klađenja, mislim da je Goran Cvetanović i da treba da prođe mnogo gori postupak i privođenja i hapšenja, ako ćemo u tom nekom, iskreno, moje lično mišljenje, zato što je ukinuo taksu za kladionice, lokalnu, gradsku, komunalnu taksu kladionice. A dobro, ovo se dešavalo na taj način. Okej, ali to je nekako, tu mi je slično. Zato što ovaj grad, znači, postojala je tako, lokalna komunalna taksa, i mi sad u ovom trenutku imamo situaciju gde sad lokalnu komunalnu taksu plaćaju bilijari, plaćaju pikado i po, znači, jednoj tabli za pikado, i sad Goran Cvetanović nije odgovoran, što kladionice koje zarađuju milione, od njih ne trebuje, znači, novac koji je potreban i za mesne zajednice, čak smo mi davali taj predlog po svakom aparatu, tako se ranije radilo, on je to ukinuo pre jedno 2-3 godine. Znači, da se po svakom aparatu uzme po par hiljada kladionicama, to nije ništa. Gospođice Spirić, ja hoću da javno obećate da će Vladimir Šiškin kao odbornik u Skupštini, ako dođete na vlast,
Pa i ako budete u opoziciji, i ako postane odbornik, eto, predložiti taj lokalni zakon ili akt, kako se kaže, ali da baš Vladimir Šiškin predloži uvođenje takse na kladionice. Što se mene tiče... Jel možete to da obećate? Pošto ste na svoj liste. Dobro, ja ću razgovarati sa njim, ja ne mogu sad... To bi bilo, to bi baš volao da vidim. Isto, ja kada sam mlada sam glasala, ja sad već malo ne mogu da sa ljudima... Da li je tačno da, da su se nakon tog događaja lideri ostalih stranaka koje su sada u koaliciji Srbije protiv nasilja malo distancirali od vaše koalicije? Nakon tog događaja? Da. No, ne, ne. Da malo misle da je ugled vaše koalicije degradiran, da to neće biti dobra politička poruka? Ne, ne, ne. Koliko znam, čak su se oni više viđali sa strankom Srce, neko sam ja zbog nekih i mojih ličnih obaveza, čak najmanje viđala sa, dok smo bili u svim tim pregovorima, da idemo, ajde sad svi zajedno i ovo tako, čak naprotiv. Mislim, koliko znam, imali su intenzivne ovako i pregovore, mislim, viđenja. Čak na par nisam, ja nisam, znam zato što ja nisam uspela da prisustujem, ali znam da su se maksimalno, mislim, viđeli, razgovarali najnormalnije, bez ikakve ograde. A meni je jako drago što... Čak se vodila i konferencija kada je bila cela ta... A meni je jako... Su pojavili se... Ja bih pisao nešto ako mogu. Meni je jako drago to što prilog da konstatujem to što ste ovde sami, nema publike kao kod naših prethodnih sagovornika, ali zaista, ma kako ovo zvučalo sada i sigurno će biti kritika u komentarima i tako dalje, oni koji gledaju ovu emisiju, sve ovo vreme, ja zaista stičem utisak da ste vi kao zvončica u zemljine dođije koja se bori protiv svih. Da. Bukvalno trpili ste raznorazne pritiske, pre svega dok se bavite opozicijom i gradom. A vi ste i zemlji čudac. To je već nešto, neka druga konotacija, da. Trpili ste raznorazne pritiske, čak ste bili fizički napadani u Skupštini, verbalno o tome nećemo, pričali smo nekoliko puta, ja zaista ne bih da se vraćam na to, možda bi trebalo da se vratimo na to šta su sve izgovorili za vas svojevremeno, Zanu, Wolf takođe, za tom skupštinskom govornicom, danas u komentarima, je to toliko brutalno da zaista ne bih ni da razgovaram o tome, ali moram da vas pitam, da li je tačno da ti pritisci idu toliko daleko da vama nije bilo na radnom mestu dozvoljeno od strane šefova da prisustvujete pomenu 40 dana sa svom ocu? Tako je. Je li to najteži vid pritiska koji ste, onako najpodmukliji vid pritiska koji ste trepili? Najpodmukliji, pa sad najpodmukliji, daj, najpodmukliji i sigurno najbolniji. Mislim, najbolniji imajući u vidu da je to bilo 40 dana i da su svi ti neki ljudi bili na sahrani tog mog oca, onda sam nakon 40 dana doživela neku viku i neke totalno neke drugačije stvari. A sad, da li je najpodmukliji, bilo i podmuklosti gde po pitanju zdravlja, to mi je isto onako nekako najpodmuklije. Pošto vidite sami da sam ovako po pitanju zdravstvenog centra jako aktivna. Pa gde sam u koroni konkretno, tada je bilo ono pravilo ok dok je bio lockdown, ali nakon toga su ljudi koji su imali neke ovako tegobe koji su za to tokom COVID-a i rizične grupe su se smenjivale pa su radile od kuće, tako da sam ja malo u tom nekom periodu, tako da mislim da je to ovako možda i gore. Jeste li se ikada rešili da nekoga tamo tužite za mobbing? Da, mislim, rešavala sam se godinama, ali znam da epiloga ne bi bilo, zato što je sve ovo jedna partijska država, da je pravosuđe, mislim, ja ovo kažem malo pre, prijavili smo u višem sudu od toga, ajde da ispoštujemo taj neki protokol, ali jednostavno nisam želela da, kako se zove, svoju neku energiju koja je usmerena na menjanje ove vlasti, na kraju krajeva zbog atmosfere da se nekom drugom ne dešava tako nešto što se dešava meni, da se onako nekako pokušam maksimalno da izolujem i da ne gubim snagu na neku svoju ličnu borbu koja bi doprinela samo meni i mom nekom poboljšanju, nego da eto, istrpim i da radim nešto. A kažu botovi da je vama bilo mnogo lako u životu?
Da vam je otac obezbedio posao u takvoj firmi, u kakvoj radite, da vam je sve obezbeđeno i da sada možete glad da se bavite politikom i kritikujete ljudi. Da, lagano, sve to lepo kada se tako kaže, da ja sam čula i čula. Mislim, nisam samo čula ja, nego sam je čula ceo Leskovac i to me onako isto boli, zato što je prozivana sam samo ja kao radnica elektrodistribucije Leskovac i sam gospodin Cvetanović, eto, mogla sam da tužim pre svega njega, zato što je neko zbog takvih nekih navoda mene mogao da sačeka i da misli da imam ne znam ja kolike pare. Ovo, da on već godinama, u stvari pre par godine, on se to priča da ja imam 2000 evra platu. Znači, po njemu sad moja plata je trebala da bude, ne znam, nija 5000 evra, dok je istina da ja u elektrodistribuciji, to jest već kako se zvala, se zove, tu smo se sad podelili, da imam najnižu platu sa fakultetom i da radim 12 godina na mestu, sa pripravničkom mestu, kako sam i počela sa 0 godina radnog staža. Pa Viku Pantić, mlađi referent. Tako je, mlađi referent. Tako da, da, nije lako, ali nema, da. Borba. Pošto vam je sve tako lagodno i fino, da. I pošto iz ovog razgovora negde možemo da zaključimo da ste svoj život posvetili politici. Može tako da se kaže, jer da. Jer ste jako mladi ušli u celu tu priču. Imali bih sad ovako pred kraj da vas pitamo, to je zajedničko pitanje. Da li više volite da posećujete kafići ili kafane? A to je sve zbog onog komentara sa Botovim. Znate već na šta, mislim, rekao sam već na priču. Da, meni je interesantno, moram sad da se uhvatim na Botove, na te... Mislim, često vidimo i u kafani i u kafiću. Da. Pa onda, evo, sam interesuje šta je više volim, ja više volim kafanu. Pa pravo da vam kažem, ja iskreno zadnjih par godina toliko sam opterećena i politikom i poslom da ne stižem, ali bih volela da jako brzo... Ja vam stano da sviđem po kafićima. Dobro, ja sam čovek sam, pa mislim imam socijalnu interakciju s ljudima. Ne, meni je jako simpatično kada ste već spomenuli Botovi, to mi je onako možda jedan najsimpatičniji komentar, da sam ja, apropo tačnosti botovskih komentara, da sam ja zaposlila preko Demokratske stranke svoga oca u EPS. Taj komentar mi je negdje promakao. Negdje mi je promakao, tako da ja sam se postila ga. Ja sam rodila moju mamu. Ja sam rodila moju mamu, da. Jelena i Dragane, došli smo do kraja. Nisam dobio odgovor da li više voli kafanu ili kafić. Pub, šta već? Iskreno... Mislim, pubove više ne volite. Nisam više neki ljubitelj pubova, ali ajde onda kafić. Sad sam restoran onako, malo sam amatorela. Aha, znači elita. Sada klopa, da. Apetiti su porasli. Apetiti. Tako je. Da. I za sam kraj ove emisije, odnosno praktikujemo da od naših sagovornika tražimo poruke uvek za određenu ciljnu grupu. Dobro. A od vas bih tražila da se obratite dosadašnjim apstinentima, odnosno ljudima koji su baš sada u nedoumici da li na ove izbore treba izaći. Na ove izbore se mora izaći. Mora se izaći zato što svi nekako pričamo o politici, svi smo nezadovoljni. Pogotovo su nezadovoljni mladi, čak najveći broj mladih, negde 80%, ali ti mladi planiraju da odu odavde. Znači, bez probe, na kraju, evo, ostalo je samo nedelju dana, ništa im ne znači da izađu tog dana na glasanje i da eventualno, iako su planirali da odu u inostranstvo, da sebi nekako za budućnost omoguće da mogu da se vrate u neku normalnu državu i normalnu zemlju i da svoje roditelje zateknu onako srećne. Ovu vlast možemo promeniti samo ako bude velika izlaznost i čak sa 5% većom izlaznošću ovaj sistem pada. Tako da se mora izaći i dosta više onako stvaranja nekih mikrokosmosa i mikrosistema i samo se zadržavati na tome, na komentarisanju na Facebooku, zato što onda prodajemo sami sebe ako sve to radimo i izdajemo sami sebe ako pričamo o tome kako je loše, a ne izađemo da glasamo. Znači, na kraju nek se glasa za koga god, kako smatra, ali mislim da moraju znati da ova kratkoročna kupovina i srednjoškolaca i penzionera, da to nije vredno njihove budućnosti. Tako da oni 17. decembra pre svega biraju svoju budućnost. Rekao ste da se vrate, iako odlazi inostranstvo, da se vrate u neku normalnu zemlju. Da li zaista mislite, ne želim da budem pesimista, ali kratko, da ćemo uspjeti tako brzo da postanemo normalne zemlje, posle svega što nam se desilo? Da, moći ćemo. Moći ćemo zato što postoji ova zemlja, ima puno para. Puno para koje se troše na, izvinite, ali da kažem, gluposti.
troše se na gluposti, troše se na režimske firme, bukvalno se bacaju i sve naše pare se isisavaju. Ja ću samo da vam kažem da je, ne znam, za specijalizovane usluge, za novčane kazne i penale, da je to su date po 20 miliona, po 2 milijarde, znači kada se uzme onako po stavkama u budžetu. Za sve te pare ti mladi ljudi su mogli da se njima da po pola miliona dinara nekog granta da uzmu da naprave neki svoj posao, umesto što idu na Aljasku da tamo trijere smrznute ribe. Dragane, vratio si emisiju na početak. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Hvala, sad ću već reći hvala ti puno. A meni ponovo ostaje samo da najavim Aleksandra Đurovića. Izvolite, dođite, ne plašite se. Možda se mi plašimo vas, ali vi ne treba da se plašite. Bilo je ovo još jedno unakrsno rešetanje.